Moj gost u portretu Plus, Miloš je igrač i koreograf. Miloš, gde ste se vi školovali? Završili ste u Labanu, tako, Laban centar, tamo ste se obrazovali. Rendista Laban Akademije, znači 2002. sam diplomirao, to je bio smer koji je uključivao sve savremene tehnike 20. veka i klasičan balet kao osnova i uz puno teorije, tako da ono što oni zovu BA Honors. Savremene tehnike, koja je to savremena tehnika, pošto se izraz zapravo i pokret igra sve više nekako menja i da tako kažem modernizuje? Pa ono što je jako dobro što su nas one, što se tiče leksike, učili da budemo jako tačni šta je šta, tako da od modernih tehnika to je bio znači Graham kao ono osnova i Cunningham. Da bi onda, to su se zvali kao modern tehnik, sa contemporary tehnik su bili release, limon based i tako dalje. Da, ali ipak i klasika je da osnova za sve druge tehnike. Živela Rusija. Ali jeste tako. Ljubi se, hvala. Ali Miloše, otkud vi u baletu i igri? Kako se javila ta ljubav prema baletu? Pa javila se u ovoj zgradi, zapravo 76. sam se rodio, znači 82. A sa 6 godina sam došao na generalnu probu. Da ja kažem gledalcima, Portrete Plus, mi se nalazimo u muzeju Narodnog pozorišta, znači ovde u Narodnom pozorištu se rodila i javila ta ljubav, tako? Da, evo Teslini sinhroniciteti na licu mesta. Tako da sam ja pogledao jednu generalnu probu i to mi se jako dopalo. Onda mi nije bilo dozvoljeno da se time bavim, pošto sam isto oko ove zgrade odrastao na Balkanu, tako da moj san Billy Elliotovski postao Kihutovski, pa je sačekao do 23. godine kada sam upisao ono kasni voz. Čekajte, vaši roditelji nisu vam dali da se bavite baletom ili neko drugi ili društvo ili kako? Pa ja mislim da je društvo uvek to koje diktira i roditeljstvo. Ja se ne slažem sa tom filozofijom, ali ajde da kažemo to je sada iza nas, tako da je otac zapravo malo imao problema sa tim, a sad je najponosniji. Jeste? Pa potrudio sam se da ga demantujem. I znači već ste dugo u tom baletu i igri, ima dosta značajnih projekata, je li tako, koje ste ostvarili i to bih voljela isto tako da pomenemo i naglasimo ovde u Portretu Plus. Pa evo ovako neke imena koje su me usavršavala, divno poznanstvo sa Pinom Bauš, neposredno po mom diplomiranju i tanc teatrom Vuprital, jedna kratka saradnja, onda Mikael Honesu, jedan od glavnih igrača Pine Bauša, onda miljenika Boba Wilsona, on je bio zapravo njegov prvi crni jahač. To je rad u Berlinu, Mathilde Monnier i Michel Mohey u Montpellieru, Danny Tan Singapur i tako dalje i tako dalje. Dosta projekata ste uradili i ostvarili i u Beogradu, tačnije u Bitev teatru, je li tako? Da, to je onako zaista kuća s kojom imam divnu saradnju, Play 2006, komad za 5 igrača i jednu tišinu, prva saradnja sa mojom sestrom Anom Sofrenović i potom predstavljanje Prusta, solo projekta 2011. i evo sad pre nekih dana Mišima, Yukio Mišima izgubljeni, pardon, iščezli, premijera sa još 4 domaće koreografa na sceni Bitev teatra. Šta i kako zapravo na vas ovde reaguje ova naša publika na taj vaš pokret i na vaš izraz, da tako kažem, jer vrlo je specifično. Pa evo daću jedan divan primjer. Prošle godine kada sam nastupao na festivalu monodrame sa solom za Tri uma ili kome posjećam Marcelu Prustu, posle predstave mi prišao jedan, pošto je to festival koji se dešava u Zemunu, tako da je dosta publike iz Zemuna prisutno, prišao mi jedan, ajde da kažemo, predstavnik mlađe generacije, onako jedan ono, the lad, i on nije mogao da artikuliše. Sve smo razumeli. Da, on nije mogao da artikuliše šta je doživeo, ali ta neka iskra, neka suza u njegovim očima i ta neki udarac umetnički koji je dobio, to je meni bio najveći naklon i tu se zapravo desila neverbalna komunikacija među nama dvojicom. Miloše, pomenuli ste i vašu sestru Anu Sofrenović koja je glumica. Je li ona prati, da tako kažem, vašu karijeru, komentariše? Šta ona kaže? To me isto interesuje. Surovi kritičar. Ali moram da kažem da sada posle premijere Mišime prišla i čini mi se po prvi put što se tiče mojih autorskih radova onako dala zeleno svetlo bez jednog ali i prosto sam shvatio da to su sve procesi, morate i to da zaradite. Miloše, rekla sam i pomenula zapravo da živite, odnosno živjeli ste na toj nekoj relaciji Beč-Beograd, ali više u Beču, je li tako? Sada od 1. februara sam nastanjen u Novom Sadu zbog pozicije
selektora Infant Festivala za naredne dve godine zajedno sa koleginicom dranskim pisom Milicom Konstantinović. Isto vremeno putujem na relaciji sa Novi Sad Beograd jer sam na čelu koreografskih minijatura u Beogradu. Ovo je sad kao neko moja prva beba ove godine da ih ja kao uređujem. I sutra, preko sutra letim iz London gde je to ekskluzivno u tvojoj emisiji. Osnivam svoju prvu plesnu trupu. Stvarno? A kakva će to trupa biti? Hoće izvoditi vaše predstave ili... Pa, bit će to susret mene i kolege sa kojim sam studirao na Labanu, koji je kubansko-španskog hispanoporekla i mi smo shvatili da smo dovoljno skupili individualnih iskustava da udružimo snage, da napravimo trupu koja će se zvati Galio Sof, a to su, da kažem, akronim naših imena i koja će uključivati pedagoški rad, što je jako bitno, rad na predstavama, znači kao dva koreografa koji gostuju po kućama, međunarodnim i postavljaju balete, tako da prva dva projekta su Yukio Mishima kao celovečernji projekat, što će biti duet za njega i mene, i drugi projekat je projekat za devet igrača Ženeove sluškinje, Anatomija moći i nemoći. Hvala Miloše, da, dosta toga. Znači, eto, sretan put, pa se vidimo uskoro, ja se nadam, ponovo ovde u Beogradu. Evo, predstavila sam vam upravo Miloša Sofrenovića, igrača i koreografa, a mi idemo na sledeći portret.